Dokje kokošaka, bit će i jaja. Mislite, dok je jaja, bit će i kokošaka. Nije jaje, nego kokoš. Nije kokoš, nego jaje. Kokoš. Jaje. Kokoš. Jaje. Kokoš. Jaje. Evo recepta za brzi doručak ili večeru. Uzmete tiganj prečnika 2 metra, nekoliko litara ulja, kilogram soli i... Hiljadu i sedam jaja za 3 minuta i 15 sekundi. Svake godine na manifestaciji Chicken Fest u Žitištu priprema se kajgana za Dinosa. Počeli su sa 1000, valda, da, sa 1000 ove sedma godina, znači sedma manifestacija, znači 1007. Kajgana je mnogo dobra. Jeste, jako je lepa, nije masna, baš je lepa. Treba to uraditi, ispeći, svaka im čast. Dobro je, nije ona baš ono toliko masna, a bora je ispadne starečka nego mi što mi pravimo. Mi napravimo ono masniju. Ovo je baš isparo 1007 jaja. Ali, što devojci srću kvari? Sveža jaja. Zabadava, samo da se uzme i da se proba bez kobasice. Izvinjavamo se. Nema ja ovaj kobasica, ima samo jaja. Ako hoće jaja, ovaj, kobase kam pomisli pored jaja. Pored jaja, nek kisni. Da ima jaja. Šala, druženje i novi Guinnessov rekord i ove godine obeležili su Chicken Fest.